Gospodine. Jesi? Jesi, ti snimaš, Nemo! Daj, Nemo! Daj, nemoj da me vidim, bra! Pogledaj! Ej, vidi meni Mike, ej! Snimaj! Snimio Stile! Gledaj zemlja, Stile uspore da snima! Ej, Mika! Šta ti snimaš noge? Ima ovo za udaljavanje. Daj ovo. Grade! Čiku! A vidiš, one ti municije. Ovo ti puške. Vidiš puške. Nije vratimo. Frico nas smiješi. Frico! Idi bliže, ono znaš kako se ono je. Zabrinut vojnik za situaciju. Mi skačemo. Gledaj sad. Gledaj sad. Nemoj, Ivane, zašto si ti? Ti si ko one glupe babe kad ih snima kamera. 15 put baka stavi šal svaku.